U toku je izrada budžeta, privodimo kraj, ja se nadam da ćemo to uraditi za nekih 7-8 dana. Stigli su nam svi izveštaj programa javno-komunalnih preduzeća, ostao je još program da stigne iz regionalne deponije Duboko. Očekujemo, oni danas imaju upravni odbor, očekujemo u toku dana, najkasnije sutra, da stigne njihov izveštaj, pregledat će stručne službe da li ima nekih propusta, ako bude bilo to će se vratiti na doradu. Tako da se nadam da ćemo posle usvajanja budžeta krajem decembra mjesec usvojiti i program rada javnih preduzeća i naravno javnih preduzeća regionalnih. Očekujemo da se završi program i ustanova do kraja godine, da i njih usvojimo, da bi svi mogli normalno da krenu sa aktivnostima u 2015. godini. Znate da očekuju i javne nabavke i sve ono što je ostalo, što je potrebno, tako da kažem, uradimo gro stvari koje je moguće tokom ove godine.